hoćete da gazite preko svih da bi ostvarili svoje ciljeve. Tačno to hoću da ih gazim. Da se ne osvrćete za sobom dok stremite prema vrhu. To me naučite da ih gazim. Da vam bude važna samo vaša sreća. Moja sreća, tuđa nesreća, ne pitam koliko košta. To ne može. Ali zašto? Brad Pitt i jao jaka mi gluma. Ono, samo slika trbušne mišiće koji još nisu njegove. Tata, nemoj da mi diraš Breda. Molim vas, da? Pitajte ovog dečka iza šta pije. Izvinite, pita vas gospođica šta pijete. Slušajte, to što se gore događa, to nije ubistvo. Ona zapomaže 2 sata. To je ljubav, to je seks. Dakle, ako je porodica puna ludaka, dobar predoslov za reditelja, ja ću da napravim karijeru. Ne, ja ovo neću izdržati, ja ću je sada zadaviti kao zeta. Tamo neka me poslao lajava pred kamerama. Samo ti viši pa ćeš ispasti ludo u predstavi, ja neću. Janjo, sine, tata je uz tebe. Ti si mala da bi znala šta je to istina. A ko zna šta je istina? Jao, Janjo, pa ko bi znao nego tvoja majka. Janjo, vidi. Vera, kakav sam bio? A ja? Oboje tanki. E, kad čitam Schopenhauera, potpuno zaboravim na Armanija. A mene prožima jeza. Ma šta pričati, mi smo jedna konzervativna i patriarhalna porodica. Slušajte, mi imamo 2 divne kćeri. 2 anđela koje spavaju zbog školskih obaveza. Ma nemojte. Šumacher. A jesi videla kad je stavio sluške i počeo da pušta muziku? A karaoke? A kad je radio sklekove i zgibove? A kad je počeo da džuska, ala je duho. A Keva, negovana. Jao, vidi ovo, molim te. Kao Homer i Mač. E, da mi većaš, ako jednog dana budem kao oni, da me odmah upucaš iz pištolja. I ti me. Ovo plakajuć. Jesi čuo ovo? Čuo sam. Šta da radimo? Već smo sve uradili. Rodili smo ih kasno, pustili smo ih da rastu kao kurjaci i sad se čudimo što ih ne poznajemo. Boga mi društvo je krivo. Misliš? Naravno, ja mirno spavam. Koju muziku slušaju tvoje deca? Koje filmove vole? Koje knjige čitaju? Za knjige znam nijednu. Ostalom, ti si psiholog, trebalo je ti da ih usmeravaš. Pored tebe. Pa Maja do svoje 9. godine misli da se zove Ajde, čuti malo. Nisu one problem, nego ti ja. I sad nekako da pokažemo svoje deci da nismo jadni kao što one misle. A da u to poveruju. Ostalo, mi smo takvi kakvi smo. Ja ne mislim da se menjam ovim godinom. Nija, nema te sile koja će da me promeni. Kažima to. Ja se sećaš onog vica. Samo ako nisi siguran. A ono? E pa nisam ni ja. Čovek je ti iz genije. A Keva? A ludilo. Kako je složila boje. Čist glamur. Ko je glamur? Macina Keva. Ma nemoj, tako je otmena. Otmena Keva, ona izgleda fenomenalno. A kada je Čika Đole uradio 20 sklekova, ali na jednoj ruci. Na jednoj ruci. Pa baš me čude da je Maca ispala tako problematično, tako fenomenalnih roditelja. A vas dve tako fine, iako vaš otac ne bi mogao da uradi 10 sklekova ni sa 5 ruku. A vaša majka izgleda kao svoj sobstveni predak. A vas dve šta radite? Po ceo dan ležite i gledate kako vam rastu grudi. Čujem da je spot Feta Boja Slima odličan.
Molim? Razbilo me kada je YouTube prešao sa roka na trance i tehno. Tate, si dobro. No, naravno, samo pričam o novim trendseterima u mainstreamu. I da ti kaže, Maja, treba nositi saten sa vunom i krznom. Saten u pastelnim nijansama, a formula koja očarava. A, još da dodam za ovaj poželjan in izgled, ne zaobilazite kratke bluzice, topove, korsete ili pak suknjice od setena i ovo zimsko doba. Možda će vas asocirati na leto, ali saten ne smete propustiti. Judo, izdajniče, smo se dogovorili da nećemo da se menjamo. Ja se ne menjam, ja sam uvek u trendu. Okej, vidjet ćemo ko će biti trendi. Ovaj spot feta boja je odličan. Au, šta smo nas dve zgrešile da imamo ovakve roditelje? Mlago, mac. Majo, čula sam te. Šta je to hip-hop? To nismo radili. Jesmo, miđu sam nisi pazio. A ti nisi znala šta je haos muzika? Jesam, samo si me ti zbunio. Idemo dalje. Šta je to Alien Assault? Komputerska igrica iz rata. Šta je Hitman? To je kad si plaćeni ubica pa ih sečeš motornom testerom. Idemo dalje. Šta je to acid? Ne znam. Znam šta je Marty Mister, ja znam šta je Ten Cent Eminem, acid ne znam. Bože, gospod. Zašto sam im rekla da sam ih lako rađala? Treba da kažem da sam ih rađala 40 sati i sad umuknem marš tamo u krevet. Jer u psihologiji nema nikak knjiga kako impresionirati svoje dete ili kako biti cool roditelj. Nema. Ajde, pusti sad tu muziku. Je to nešto preskače? To? Meni je baš super! Slišavaj se ti! Zatri, a? Pa to je neizdrživo! Meni će glava da pukne, ja noćima ne spavam! Jer vi čujete ovo? Odlično! Ma ne to, nego ovo! A ko je to? Pa nove komšije. Na, pa ljudi, to je prosto neverovatno. Prvo su se dovadili pre doručka, onda posle kave, evo sad ponovo. Evo, pa glava će da mi pukne, ona ja glasinu da je to prosto neverovatno. Još mi u glavi ozvanja, još. Ostalo sam snimio, da. Ja sam bio mlad, ja sam vodio ljubav, ali niko nije znao da sam vodio ljubav. Toliko sam bio diskretan u krevetu, ni devojka s kojom sam vodio ljubav nije znala da sam vodio ljubav s njom. Emo i prijatelju, da ste imali decu, znali bi šta je to bešumni seks? Bešumni seks? Deca imaju nepogrešive instinkte da se bude noć upadaju u roditeljsku sobu u najuzbudljivijem momentu. Među se sećaš kad je Maja upala? A šta ste to radili kada je Maja upala? Dobro sad, dosta, nećemo sa vama. Idem da se malo odmorim dok popušem cigaretu. Ja sam. A, dobar dan. Jeste. Mogu. Ma sa velikim zadovoljstvom. Da, jest, doviđenja. Biću gost na Pinku. A šta ćeš da pevaš? Kao psiholog, Miću. Ljudima ću davati savete. Maco, ne umeš da ceniš to što imaš. Kreten. Tata ceniči iz gej. Ne mogu da verujem da ste vas toliko glupe. Pa, on je najveći polirant na svetu. On svoju sliku drži u novčaniku. A kakve ti keva ima trbušnjake? Jo, mama, kakve macina keva trbušnjake ima? Tetka Vera, deca su vam kreteni. Znam, dušo. Biću na Pinku. Stvarno? Da. Šta pevaš? Ne pevam, nastupam kao psiholog. E, Macin Čale nas je pozvala sve zajedno da idemo na planinarski piknik i berbu lekovitog bilja. Molim vas da ne idete. Što, nismo dovoljno cool? Prošle godine tako mog dečka natero da preplivaju Dunav, pa su ga onda alasi izvukli negde kod Smedereva. Pa nema problema, ja sam u vojci bio gnjurac. Ja, Miće bio gnjurac. Znam, ali to vam je zamka. Ma daj, Maco. Čuo je da ste vas dvoje fini, sad će vas odvesti na vrh planine i onda će pa, se smeti kad zaludite. Pa Miće je bio planinar u vojci, jel tako, Mićo? Čika, pa, Mićo, tetka Vera, moji roditelji su potpuni kreteni. Stvarno nije lepo priča ovako u svojim roditeljima. I Anja i Maja to nikad ne bi uradili. Nikada. Stvarno niste normalne što ložite matorce da idu svojim skotovima. Što? Što će da im fali onako po cijel dan sede u kući i čitaju novine? Malo svežeg vazduha. To će biti katastrofa.
Razbiću neprijatelja na njegovom terenu. Kog neprijatelja? Dok sam bude muljao po blatu i molio za milost, reći ću mu radi sad sklekove na jednoj ruci. Kakvu milost? O čemu pričaš? Vera, ti to ne razumeš, to je muška stvar, to je pitanje časti. Niću, ti nisi mlad, ti čak nisi ni u srednjim godinama. Nisam, ali sam u izvrsnoj kondiciji. Dok se on bude popeo na vrh planine, ja ću da naberem plas lekovitog bilja i da kuvam čaj. Vera, gde mi je Eminem? Vi ne možete da verujete koji je on bolesnih. Vadit ćete ih iz depresije godinama. Ako se ti žališ na svoje roditelje, šta bi nas dve trebalo da radimo? Da se polimo benzinom. Prvo će da vam izvređa Gajbu. Jok, nego će da hvali ovu ruinu. Onda će da izvređa Veru, ali na kvarno, onda će da se dohvati Mići i neće da ga ostavi dok ga ne urniše. Ti baš slabo poznaš svoje roditelje, maco. Onda će na planini da muva Maju. Nemoj da pričaš, tvoj ćal. Mom bi se nabacivao i banderi samo zato što je ženskog roda. On za vreme seksa viče Đole majstore. E, kad smo kod seksa, da mi pokažeš onaj filmić na mobilu. Kakav filmić? Iza tebe nešto slikala dečka. Jel golog, mogu ja da vidim? Jo, ribo, ti nisi normalna. Nisam mogla da izdržim. A šta mu radiš, maco? Majo, Majo, izlazi već jednom, šta radiš toliko? Idemo na planinu, a ne na modnu reviju, znaš? Da to ti misliš? Stvarno, ti hoćeš da voliš masinog ćala. Šta ti pade napred, prosto obožavam da izgledam dobro. Ma, nemoj reći se masin. Onda smisli svoje poslednje reči. Jeste lepotice? Nemojte da mi persira. Mislio sam na obe. Dobar vam stan, dobar, veliki. Samo biste umjesto ključa mogli da koristite otvarač za konzerve. Toliko je mali da kada uđe u njega svetlo, sigurno nema mesta ni za koga drugoga. Juče srete na ulici vašu gospođu mamu šutira konzervu. Stvarno? Da, ja kažem, gospođo, što šutirate tu konzervu? Kaže, ne, gospodine, to nam je gajba, selimo se. Stvarno, gde su vaši roditelji? Hajde, pa nećemo dozvoliti da nam uvene to lekovito bilje. Mama, tata, požurite! Stigao će kad Đole. Si gotov, Mića, ajde, dobro. Dobar dan, ajde, čoveče. Dobar dan, gospodin Đole. Pa koje ste to leševe svukli da biste se vi obukli? Gospođo, vas ima toliko mnogo na tako malo prostora da biste mogli hladovinu da prodajete. Jel te komšijevi sigurno ručati satelitskog tanjira? Pa kako mislite sa tolikim stvarima da se popenjete na vrh planine? Jedino da vas ispalim iz topa. Izgleda mi da ste vi neki šaljivđija. Samo vidjet ćemo ko će prvi da stigne na vrh. Nije valjda da mislite da ćete se vi prvi popeti, jedino ako verujete u Deda Mraza. Uostalom, idemo. Ajde, ajde, lepotice, idemo. Maco, divan ti je tata. Jeste kukožna bolest. Mama, tata, jeste stigli? Jel vidi šta si uradio? Ja? Jesam ja zapucao prvih 100 metara ko ludak, pa posle baldisao. Šta je trebalo da uradimo? Da strada cijela jedinica zbog njih dvoje. Morali smo da ih ostavimo. A nije ti ovo vijetnamski rat? Nije vijetnamski, ali je rat, sine, dokle da te učim, dokle. To je zakon prirode. Jači mužjak otera slabijeg mužjaka i onda njemu ostanu sve ženke. Jel' tako, Majo? Tako je. Ma se nije tvoj čale kriv što je Miće hteo da se trka sa njim. Ej, sa vama. Pa to i ja kažem. Pretresli smo celu planinu. Prestani, Đorđe. Ko si ti uspeljenica? Dozvolim ti da na takav način razgovaraš sa svojim tatom. Jesi mi zvala na tvoj mobilni, prekidali su vezu. Jo, moj mobilni. Ne sekiraj se, oni ne znaju ni da pročitaju poruku, a kamoli da vide ono što si snimila. Jo, Maja, Janja, živi se, evo ih. Izvini, maco, nismo pogodili da se dovije veze, ali smo pogodili da se gledaju filmovi. Gospodine Miću, meni je toliko žao što ste ispali nesposobni. Ja sam siguran da postoje neke oblasti u kojima biste bili bolji od mene, ali trenutno mi ništa ne pada na pamet. Gospodine Đole, pozivam vas preko sutra da budete naši gosti na večeri. Ako teta Milka ne bude mogla da dođe, dođite sami. A da odemo da im se izvinimo? Mislim da je bolje da im se čepamo. Mi stvarno smo ispali ćuprat. Izvini, šta mi? Ti si se nabacivala Đoletu, ne ja. Ja? Da, ti. A zašto onda njegova žena htjela da te bije? Ma nemoj, ti si sve vreme tršala za njim kao luda. Ja? Ajde, nemoj. Ajde! Ja. Izvini, mislio sam da je mečka. Ja nastupam večeras u 7, koga zanima, neka gleda. O čemu ćeš da pričaš? O deci.
Mićo, meni frizerka dolazi popodne. Mogu da koristim tvoju sobu zbog ogledala? Pa ako je zbog ogledala, može. Deco, mama večeras u 7 ima nastup. Znamo. Ja ne mogu da verujem. Se malo poravna, se pokriju sede i bolje bi onaj plavi časti sjaj. Razumem, a ćete da vam bude malo buavnija može, ovde, može, onako da napravim. Može, buavno mi dobro stoje. Sam rekla da to za televiziju. Ma jeste, nego ja ne pamtim. Ja kad bi pamtila šta mi ljudi pričaju, ja bi sve nerve izgubila. A te kad me ne bi brzalo da pišem to što čujem, pa ne da bi se raspalo pola porodice u gradu, nego pitanje da li bi vlada opet. Miće, gotovo to tamo! Evo, jer samo da mane dva put peglo mi gotovo. Požuri, čoveče! Treba pričamo o roditeljstvu. Šta ja mogu da kažem o vaspitanju dece? Bre, ubiješ nekog, posle 20 godina izađeš sa robije i ovako rodiš dete i dobiješ doživotno. Ovo jeste, eto, tako zaovina mala lepotica. Visoka, preko 1,90 m. A znate kako je bujna, onako, pa i posebno šiju. Bruce Walter, kako ona onako napredna. A kad je šljepneš po guzima, pantalone, drhte, kako čvrsta guza. Mama, na ceo život investiraš u sobstvenu propast, eto, to je roditeljstvo. Dobro da je kiselina? Nemačka kiselina, ujeda. Ma treba tući, deca, ovo ja nisam tukla. Evo vidite me, baš me ujeda. Pa mora malo dok se ne stegne. Okej. Gospodin Jovanoviću, treba mi vaša pomoć. Treba vam moja pomoć. Nekome treba moja pomoć, pa to je divno, samo recite. Hoću da večeras sa maskom na licu i ovim plastičnim pištoljem upadnete u moj stan. Vrata će biti otključena. To je neka igra. To je osveta. Sa nama na večere biće jedan ljigavac koga treba da ispretadate, a ja ću vas posle da izbacite. Šta treba da radite? Ponovite, ajde. Da ponovi, stavi masku, uzme pištolj, čekam na vaš znak, ispretadam ljigavca, ba, ovako, da, a vi me da izbacite napolje. Tako je, odlično, Jovanović. Ne, mi samo to ne vedem da se vidi tu, na vratu, ta razlika. Ili vama dobro, gospođo? Jeste, što? Pitu. Tema znači, zamke u roditeljstvu. Ja sam specijalista za zamke u roditeljstvu. Stvarno? Nijednu nisam preskočila. Baš lepo, dobro je, okej, gotovo, gotovo. Znači, možemo da radimo. Naravno da možemo, vi samo sedite, budite seksi, a ja ću da pričam. Dogovoreno. Puštaj špicu! Miću, ti snimaš ovo? Da. Poštovani gledalci, dobroveče. Večera ćemo pokušati da ukažemo na neke greške u vaspitanju dece koje su deo tradicije ili tradicionalne roditeljske bolećivosti. Treba li popuštati deci ili je to znak naše slabosti? Na moje zadovoljstvo, sa nama u studiju psiholog Vera Mirićević. Treba li popuštati deci, gospođo Vera? Ovako, ja ću se slikovito prikazati razliku između dobrog i lošeg roditelja. Dođe dete i kaže, mama, ja bi večeras da prespavam kod mace. Ne, zašto ne, mama? Zato što to nije pametno, sutra ideš u školu. Ali leći ćemo rano. Ti, maca, nikad ne legnete rano. Mama, ja ti obećam, ja tebi verujem dušo, ali radije ne. Mama, ja obećavam, ne. Zašto ne? Zato što ja tako kažem. E, to je loš roditelj. E, sad dobar roditelj kako izgleda. Dođe dete i kaže, mama, ja bi večeras da prespavam kod mace. Ne. Zašto ne? Zato što ja tako kažem. Sad ste me zbunili malo. Ne znam gde je to pravo, kako je to pravedno. Pravo, to je zato što dobar roditelj se trudi da bude mir i tišina u kući. A, dobro, ali znate kako, moderna shvatanja vaspitanja se to... Nemojte, molim vas, znate kako to izgleda? Kuvaj povrće koje niko neće da jede, pokrivaj noću, vodi kod lekara, čitaj bajke, uči s njima, kupuj garderobu. A u dečijem rečniku ne postoji termin za dobrog roditelja. U najboljem slučaju si smarač, davež, lež. Dakle, roditelji, ne dajte se svojoj deci. Frizerki bih imala nešto da poručim. Vidi, spalila si mi kosu i uzela 30 evra. Ja ću tebe da spalim celu i to za džabe. Gospođo Vera, samo da... Jer znate da se popunjavaju prijeve za manastir? Ne znam. Ko šta prava neličnog opisa? Morat ću da se raspita, možda dobijemo kolektivni popust. E, imate decu, muža? Pa imam, ali koliko dece, koliko, čini mi se da pa jedno. Dobro, ali mislim, to sad nije tema, ipak treba da pričamo. Ne. I tako kaže moja žena kad je videla Veru na televiziji, neću da dođem. Mada se meni vaš nastup na televiziji svideo, taj styling, mislim, friz, ne bi ja sad o tome. Zašto da ne?
Pa eto, meni se govori kako sam jedna sebična svinja. A gospođa je sinoć naučno dokazala da ja jesam svinja, ali za ljubav svog deteta. Da kažem u pežurativno. Vi ste možda upropastili vašu karijeru, ali će barem ljudi imati o čemu da pričaju. Evo, vidjet ćete, kroz 20 godina sećaće se vašeg nastupa. Ma šta pričaš? Tetka Vera, ne slušajte ga, bili ste super. Mislim, našminka. Daj, maco. Boga mi, Mićo, večera ti je sjajna, kuvaš svaka ti čast. Pa vidi se ko u ovoj kući nosi pantalone, ako suknju. Nisi možda razmišljao o jednom miniću? E, mrdaj! Tišina, tiho! Samo mirno i niko neće da nastrada. Nisam ti dao znak. Čusti! Ti, ustani! Evo. Skine odelo! Skine sad, brzo, brzo, brzo! Ajmo, nakid, sve na sto! Mobil telefon, ajmo, mobil! Brzo! Što govorim, brzo, sve na sto! Ajde, brzo! Brzo, brzo, brzo! Gospodine, što ga pusti da pobegne, da ga ja sredim. Stvarno, tata, moraš uvijek nešto da zabrlješ. Aj ti, gospodin Đole, Rukjoviš. Rukjoviš! Aj, baš napolje. Napolje! Mišeš, mišeš? Napolje! Tati je! Dođe dete i kaže, mama, ja bi večeras da prespavam kod maca. Ne, zašto ne, mama? Zato što to nije pametno, sutra ideš u školu. Ali letit ćemo rano. Ti, maca, nikad ne legnete rano. Evo ovo, na primjer, ovo si odlično rekla. Nisam zadovoljna, čuti. Upravo je maca, super ti šminka. Malo jaka s ove strane. Ovo je super, ovo sam i Bob. Ne mrdaj! I niko neće da strada! Aj sad opet! Ma ima napade. Ajde, skinete tu čarapu, gospodine. Šta se blesavite? Pa nije ja, čeko. On mi nije dao znak, pa sam ja na svoju ruku.